Braćo arhijereji, časni oci, svi po redu i po dostojanstvu časnici, draga braćo i sestre, ja sam danas neizmerno radostan i blagosloven što sam ovde u Valjevu, a naročito zbog povoda zbog koje smo se svi okupili i posle ovako bogatog programa, verovatno je suvišno ovo što ću reći, jer duboke reči, ali pre svega duboki doživljaj svetog vladike Nikolaja i u isto vreme, iako je rečeno skroman program, veoma sadržajan, ipak i bogat program, su takvi da praktično nemam šta da dodam. Međutim, zbog svetoga vladike Nikolaja i vaše ljubavi, izreći ću nekoliko reči koje su manje više svima nama poznate. Nas je pozvao s ljubavlju vladika Isihije u ime svih vas, čitave eparhije, na ovaj divan dan, na ovu divnu svečanost u čast trostrukog jubileja svetog vladike Nikolaja Žičkog, Ohridskog, Leličkog, a ja sam uz mnoge moje vršnjake, studente, iz vremena kad sam ja studirao, dodavao i Valjevskog. Jer još od davnih studentskih dana, pre više od 4 decenije, prvih stranica koje sam uz mnoge mlade tada imao priliku da čitam, jedan izuzetan esej iznad istoka i zapada, u svaki pomen vladike Nikolaja, meni je kao i mnogima tada bila i asocijacija na Valjevac, na Valjevo. Zbog toga, zbog svetog i divnog episkopa Nikolaja Velimirovića, zbog isto tako svetog i divnog Justina Popovića, Ave Justina, zbog divnih njihovih manastira, naših manastira i divnih svetinja, zbog izuzetne istorije vašega grada i kraja, zbog toga što svi znamo koliko volite svoju crkvu pravoslavnu, koliko volite i sledite svetom Savi, svetom knezu Lazaru, što znamo da ste narod koji u životu opredmećuje, sprovodi u ličnom i sabornom narodnom životu svetosavski i vidovdanski zavet, kosovski zavet, što ovde skoro sva školska deca pohađaju veronauku, mi iskreno, kako se to kaže kod braće Rusa, belom zavišću zavidimo vladici Isihiju. Bela zavist znači radujemo se zbog njega, žao nam je što i mi nismo u istoj poziciji. Vi ste, dakle, dragi Valjevci, pravo nasleđe svetoga vladike Nikolaja. Vi znate bolje nego mi kako peva Desanka koja nastavlja tu nikolajevsku poetiku. Ko ste po zvonu što sa zadužbina Nemanjićkih peva? Po tome što vas pradedovi gledaju s ikonostasa i što svaki u ruci drži hram. Što imate svetitelja oca i deda i imate svetitelja za kuma. Zbog mladih naraštaja ja ću se osvrnuti unazad da se makar na kratko podsjetimo kako smo u te protekle 4 decenije doživljavali vladiku Nikolaja, kako se pogled društva
na njega i njegovo delo menjao. Ili se kod nekih, nažalost moramo reći, nije menjao. Kao i svako sećanje, i ovo je subjektivno, od čega ne bežim. Kao takvo je i fragmentarno, ali verujem da ću prikazati da pređeni put nije mali. Dakle, mnogi od nas koji smo pre 40 godina došli da učimo teologiju na Bogoslovskom fakultetu u Beogradu, došli smo iz gimnazija ili drugih takozvanih državnih škola, znači prethodno nismo išli u bogosloviju. Sreli smo se po prvi put sa delima vladike Nikolaja. To su bile knjige, češće brošure, skromno opremljene, bukvalno krišom donošene iz Nemačke ili Engleske, gde su štampane, najčešće u biblioteci Svečanik, koju je u Minhenu uz pomoć svetog vladike osnovao čuveni prota Aleksa Todorović. To znači, mlada publiko, vama se pre svega obraćam, da su dela vladike Nikolaja u tadašnjoj Jugoslaviji, Titovoj Jugoslaviji, bila zabranjena. Ni pomisliti da su njegove knjige bile u slobodnoj javnoj prodaji. Tada su u srpskom društvu bile na snazi iste one optužbe protiv njegovih dela, protiv njegovih knjiga, koje su od početka takozvane diktature proletarijata važile protiv samog svetog vladike, zbog kojih mu je bio zabranjen povratak u otadžbinu. Bio je proglašen za izdajnika, saradnika okupatora, neprijatelja naroda, za ratnog zločinca, čak za Hitlerovog poklonika, a čitavo trajanje rata bio je interniran u Ljubostinji i Vojlovici, a potom zatočenik zloglasnog Dahaua. Takav je bio i tretman njegovih knjiga. Ako se o Nikolaju i govorilo i pisalo negde, samo tako se moglo govoriti i pisati. Ali za to vreme blaženog spomena vladika Lavrentije, koga sa ljubavlju se sećamo, jer bio je dugo godina, a sve do nedavno i vaš arhijerej, 70. godina prošlog veka, kupuje štampariju prvenstveno zbog svetog Nikolaja, da bi u Düsseldorfu, a potom u Himmelstiru, štampao njegova sabrana dela. Svakako je vladika Lavrentije najzaslužniji što su ubrzo, po padu gvozdene zavese, iza koje smo mi bili u ideološkom pogledu, posle pada Berlinskog zida, dela vladike Nikolaja postala veoma brzo, rekao bih munjevito, veoma, veoma popularna. Ne mogu da izbegnem kratku digresiju vezanu za te godine. Istina je neporeciva da su se od te 1989. godine i godinu pre Nikolajeva dela slobodno uvozila iz Nemačke, a od tada i da su štampana u Srbiji u ogromnim tiražima. Niko nije od crkve ili od, na primjer, pokojnog vladike Jovana, sinovca Nikolajevog, tražio autorska prava. Crkvi je bilo samo važno da njegova reč evanđelska dođe u narod i došla je. To je po sebi bio epohalan događaj i ništa ne može umanjiti njegov značaj. Zašto su život i delo vladike Nikolaja merodavni? Ili kako se moderno kaže relevantni i danas u trećem milenijumu, da mlade naraštaje možemo upućivati da im on bude merilo i orijentir u životu. Zato, braćo i sestre, što je on, gde god da je govorio, u Leliću, u Žiči, na obalama Ohridskog jezera ili divne Boke Kotorske,
u Kenterberijskoj katedrali, u Čikagu ili Bazelu, na Svetoj gori, u Jerusalimu ili nekom našem selu ili Palanci, samo jednu meru je imao, a to je Hristos i njegovo evanđelje, njegova ljubav u odnosu na ljudski rod. I o čemu god da je govorio, o Svetom Savi i Nemanjićima, caru Lazaru i Kosovskom zavetu, o Njegošu, Pupinu, Evropi i Aziji, žetvi i zadrugarstvu, književnosti, politici, demokratiji, sve je, počevši od sebe, merio i vrednovao Hristom raspetim i vaskrslim. Hristos i njegovo evanđelje su bili njegov, mnogo puta sam u poslednje vreme to govorio, sistem vrednosti. A taj sistem vrednosti jeste krstolika ljubav. I zato, kada nas neko pita šta mi mislimo o nekoj temi, mi nećemo govoriti iz sebe, iz svoga uma, nego ćemo govoriti jezikom svetoga vladike Nikolaja, govorit ćemo umom Hristovim. Mi ćemo kao odgovor imati ne ono što govore neki drugi sistemi vrednosti koji su oko nas i koji neretko hoće da nam se nametnu ili da nas sapliću, nego ćemo reći mi mislimo ono što Hristos misli, ali ne samo da mislimo, nego hoćemo na taj način i da živimo. Hoćemo da se trudimo, da ispunjavamo i evanđelje Božije, trudeći se da, baš kako je rekao vladika Nikolaj, svakog čoveka volimo kao neponovljivu vrednost, kao neprocenjivu vrednost, ali da isto tako imamo i Hrista kao meru, imajući ga kao meru, da razdvojimo kukolj od žita, da razdvojimo ono što je pogrešno, ono što je bolest, ono što je zlo, od našega brata, od našega bližnjeg. Zato je vladika Nikolaj, uperivši svoj pogled u Hrista, očekujući njegovu blagodat, njegovu pomoć, njegovu ljubav, Božije razumevanje, sagledavanje i razumevanje sveta i ljudskog roda, svoje svakodnevnice kroz Hrista, rekao, mi čekamo Hrista, a ne bolje vreme. Ta reč vladike Nikolaja izrečena je na razne načine od mnogih svetih. Izrekao je naš narod kada je govorio o Vidovdanu, o svetom knezu Lazaru, rekavši da nije prodao veru za večeru. A naravno, pre svih, a iz toga što je rečeno pre svih, izrekao je sam Gospod, kada je rekao, ko voli oca ili majku više nego mene, nije mene dostojan, ko voli brata ili sestru više nego mene, nije mene dostojan. Baš u smislu koji smo uspeli da čujemo iz reči na večerašnjoj akademiji vladike Nikolaja. Nije reč o tome da vladika Nikolaj, kada govori o tome šta nam je važnije, šta treba da nam bude važnije, da li da mislimo onome što ostaje iza nas ili o onome što ćemo poneti. Nije reč o tome da i ono što ostaje iza nas ima neki smisao. To jest, sve što je stvoreno, stvoreno je dobro i pozvano da bude dobro, da ima pečat Hristov. Ali ako nema pečat Hristov, potpuno je besmisleno i može biti samo kamen spoticanja. Nisu reči vezane za kneza Lazara i za Vidovdan da je važnija vera od večere, značile da nije važna večera. I ona je i te kako važna. To jest ono što imamo, što jesmo, naše iskustva, naše pozicije, naš imetak. Ali
važno je, to jest dobija svoj smisao i svoju punoću isključivo i samo ako je utemeljeno na Hristu, na veri, na evanđelju. Otuda i vladika Nikolaj poručuje, mi čekamo Hrista, a ne bolje vreme. Hristom i u Hristu, preobražavajući se, mi činimo i svoje vreme, i svoj prostor, svaku svoju misao, svako mesto na kojem se nalazimo, svako svoje delo, činimo ga boljim. Činimo da onda i vreme i prostor postaju bolji. Dakle, mi čekamo Hrista, a ne bolje vreme, ali dočekavši Hrista i vreme i prostor i mi i sve što jesmo i sve što je naše postaje bolje, to jest postaje predukus carstva, nebeskog carstva Božjeg. Zato je naš vladika Nikolaj, svetitelj Žički i Ohridski, Lelički, Libertvilski i Valjevski, pored toga što nam je Hristos mera, i on kao svetitelj, kao i svi svetitelji Božji, naša mera, naš savremeni orijentir u svemu što jesmo i u svemu što činimo i, kako se to kaže, u našem životu i radu. Živeli neka Gospod sve blagoslovi i da Bog da se što češće okupljamo u radosti.